Nemam ja drugog nikoga. Eto, sad prekinu, ostavi me, cura. Nedime, čekaj! Nedime! Šta ti hoćeš? Pa idem sad vam ograd. Neš ići sa mnom! Pa rekla je mama! Joj, hajde dobro, ali nemoj biti dosadan, jel ti jasno? Okej. Šta radiš ti tu? Ma ništa, evo dosađujem se. Jel to telefon na touch? Nemoj sad je dirat, pa pišem s jednom curom po ovog te stvorio, nemoj dirat telefon, dosadan si. A šta bude ako ovo diram ovako? Sandi, nemoj dirat telefon, šta više ideš za mnom, dosadan si, daj pusti me više. Gdje si ti, ljubav moja? Pa evo mene vani, malo sam izašao, sam sam ja van, nema nikoga i tako sjedim. Vraću u krevet, Nedime! Ma ne čuje se niko, sam sam ja ovdje, nema nikoga. Sam sam ja. A nije, ne čuje se ljubav niko, to ne znam, patke ove, patke dole kraj mora ovdje. Nedime! Ti šut, pričam curom, ti šut, kreten, ja prekinci sa mnom, ti šut, nemoj ništa. I tako, znaš, pričam. Nedime! A nemoj, ljubav nije niko, nije druga cura, nemoj da prekidamo ljubav, gdje stani, hej! Nemam ja drugog nikoga. Eto, sad prekinu, ostavi me, cura, zbog tebe, kretenu jem glupi. Sandi, šta radiš ti, glupane jedan? Pa boli ovo. Hajde kad došli već sa mnom, hajde me uskaj ovdje fino. Ovako s maskom. Znači, nek budu fine slike, hajde, slikaj. Valja? Valja, super. Čekaj, ovako, hajde sad. Tako. Valja sad. Valja. Čekaj se naspit, hajde. Jel dobro? Jes, super. Valja? Super. Hajde vidim. Što ovo ti sliko sebe? A kreten je? Pa daj mene slikaš, što me zajebavaš, Sandi? A, Bog te... Džabe se smio. Pa šta radiš ti? Što me zajebavaš čitav dan? Šta ti je? Jes, dosadno. Šta ti hoćeš? Sandi. Dosadan si. Nemoj ponavljati za mnom. Sandi. Budali. To nije smiješno. Možeš ti ponavljati za mnom, jel? Đubre, maleno, mene snašao zezat. Čitav dan me zezaš. Djetete, baš si dosadan. I to bi bilo to za danas. Nadam se da ste uživali u videu. Jebem ti motor. I to bi bilo to za danas. Nadam se da ste uživali u videu. Ako jeste, opalite like. A ja vam obećavam da ću vam vratiti 2 puta više. Opalite like ako želite to. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!